Ovo će očigledno biti muzička emisija, kompletan koktel će biti muzički i imamo još jednog sagovornika koga smo već videli u prošlom serijalu Koktela, ali on je uvek aktuelan, Gabor Lenđer, zdravo. Ćao svima, pozdrav. Evo, kako je došlo do te saradnje, pošto evo sad smo imali priliku da vidimo, vežbavate, probate za večerašnji nastup. Ovo je pravilo, izgleda se muzičari u celom svetu nekako, ali bar na ovim prostorima, poznaju između sebe. Pa gde je to prvo poznanstvo sa Dadom bilo i kako je došlo do toga da sad zajedno ste na sceni? Pa sa Dadom se znam 40 godina, mislim, od vremena teške industrije. On je bio u Tajmu u to vreme, mi smo zajedno nastupali, svirali po bivšoj Jugi. Imali smo zajedničke svirke po nekim rock svirkama, po nekim gitarijadama i tako u to vreme, boom festivali, šta je znam. Uvijek smo se nalazili, humanitarni koncerti su bili u to vreme za nastradu u zemljotresu u Sloveniji pa u Makedoniji. Tako da smo mi se tu viđali često onako usput, pa na televizijama i tako, na snimanjima. I onda dugo se nismo videli, pošto je vreme donelo svoje, jel? Pa onda 20. godine se nismo uopšte videli. Onda je počelo ovo oko indeksa, pomen indeksima, i tu smo se posle dugo vremena videli, tu smo se malo i družili, pričali, kako to već biva među starim prijateljima, a ovaj zadnji susret, neki ozbiljniji, je bio u Crvenki na Potocima, bio je rock festival mladih bendova, gde on, pored Vajte, sa mnom zajedno bio u jednom žiriju, gde smo žirili dva dana i malo se družili, pričali i onda, pošto smo mi kao retro party zasvirali zadnje veče zatvaranja tog festivala, onda je on se pridružio, malo par stvari zajedno smo osvirali, pa onda je posle bilo kao zašto ne bi pokušali nešto ozbiljnije. Meni je stalo da sviram s njim, zato što je s njim doživlje svirati, on kao stari roker. A drugo, stalo mi je zbog benda, da i bend osjeti malo što znači pratiti jednu rock zvezdu, kako je to učestvovati u jednom velikom projektu kao što je nastup sa Dadom Topićem. I to baš u Subotici, baš ovaj subotički bend i subotičkoj publici, da pokažemo da ovde postoji jedan bend, zreo bend koji možda prati jednog Dadu Topića, kao što će možda pratiti sutra Leo Martina, kao što je pratio Kemala Montena, kao će možda pratiti ako treba i Josipu Lisac preko sutra. Dolaskom u Suboticu, naravno, pravim razne projekte, među tim projektima i ovaj sa Retro Partijem, gde obično predstavljam mlade, talentovane pevače, muzičare, za sada i Subotice, naravno, jer oni nemaju prilike gde da se pokažu, nemaju uslove za rad, nemaju nastupe, onda ja iskoristim ovih 400-500 ljudi koji dođu na moje svirke, da ih predstavim, da kažem da u ovoj Subotici žive i Anna Marija, koja će biti večeras, tu žive, na primjer, i gitarista mala ova Jelena Dubavi, onda tu žive, na primjer, još par mladih pevača i gitarista i svirača. Tako pokazujem i stare zvezde kao što je sad Dado Topić, kao što su bili neki i bit će u buduće. I Kornelije Kovač je s nama svirao i Mihajlo Kovač je pevao, a sutra može biti bilo ko stari zvezda. Odlično. Evo, ja živim u Subotici već 31 godinu i smatram da Subotičani vrlo ovako muzički obrazovano publika. Vrlo rado se odazivaju na mnogim nastupima, ne samo kada su rock koncerti u pitanju, nego i kada je ozbiljna muzika. Šta ti očekuješ od večerašnjeg nastupa? Pa, ja kao Subotičan mogu da kažem da se Subotica promenila. Subotica je nekada stvarno bila grad sporta i muzike, jako puno dobrih muzičara je poteklo iz Subotice. Međutim, u zadnje 20-25 godine se to promenilo dosta. I promenom stanovništva i navikama i zahvaljujući političkoj situaciji i uslovima koji baš nisu pogodovali za mlade umetnike i muzičare. Tako da sad ja pokušavam nekako to da rehabilitujem na neki način, da pokušavam da se nešto dešava u ovom gradu, kao što će sutra biti možda omladinski festival, kao što će biti možda ponovo rock opera, kao što će biti ponovo možda neki bendovi i tako dalje, i neki dom kulture gde će se baviti mladima, tako pokušavam ja isto to uradim. Što se tiče svega ostalog, jako je teško bilo što organizovati, samim tim što mi sviramo sad momentalno ples, a uslova za
svirati na plesu je vrlo malo, nema više tih prostora gde bi se to moglo raditi. Ono što je bilo, to je ili zatvoreno ili pretvarano u kockarnice, kladionice i ostale gluposti, a ne postoji prostor za mlade gde mogu da izlaze. A što se tiče svega, zahvaljujući vama, vašoj televiziji i još nekim medijskim sponzorima u Subotici, ja se nadam da će biti dovoljno publike, jer danas je vrlo teško bilo šta organizovati u gradu, jer uvijek kažu nema se para i neimaština je, a plus toga i navike su već sasvim drugačije. Ovo što ja radim, to je pre svega predviđeno za ovu generaciju, srednju generaciju, generaciju koja je slušala muziku u 60-ih, 70-ih i naravno namera mi je da što više privučemo mladih koji treba da tek zavole u vrstu muzike što mi radimo. Ja mislim da je rock and roll večiti da mogu da ga zavole svi. To jeste. I sada mi obećaj, Gabore, gde ćemo se sledeći put sresti? To ne znam. Uvek je prednost, znate, kad je jedna žena jedinstvena, ako gomili muškaraca, i ono, to je najbolje okruženje i onda nemaš konkurenciju. Međutim, ja danas imam konkurenciju, ali tu konkurenciju obožavam. Goca Vidaković, ćao Goca. Ćao, ćao, ćao Ivanka. Zavidim ti, pazi, gledam proba i ti sama, malo sam ti pobrkala koncepciju, sad sam malo ja upala, ali ja ću otići da vi možete da nastavite sa probom. Reci, kako ti funkcionišeš u gomili ovih muzičara? Znaš kako, ja sam navikla, ja godinama radim, sve su muškarci oko mene, i u kojem god bendu sam pevala, ali nikada ovoliko muškaraca nisam imala. Sad nas ima devet muškaraca, u stvari Dado je deseti i ja. Tako da nije baš jednostavno. Jel ti čine bar ustupke? Naravno, pa naravno, naravno, paze na mene, ali više ja pazim na njih nego oni na mene. Kako će biti koncipirana večerašnja svirka, odnosno tvoje pevanje, ubacuješ se, kako to ide? Znaš kako, bit će ovako prvi deo, će retro party svoj repertoar, gde ću ja pevati, i naravno drugi deo koncerta će biti Dado Topić, gde ćemo zajedno, to jest on će biti glavni, a ja ću naravno kao prateći vokal, i naravno čuvena princeza, gde ćemo otpevati zajedno u duetu. Poslednji put smo te u koktelu videli sa pesmicom Čiri bu čiri ba. Jeste se i onda sreli možda na primorju sa Dadom? Jesmo, on je isto bio u Budvi. Nismo toliko uspeli da, pošto je on bio dosta zauzet sa Slađanom, je nosto pradio, tako da bili smo u raskoraku, ali da, videli smo se sa njim, naravno. A, znači onda tamo nije bilo nikakve govore o tome da ćete možda zajedno... Ne, tamo nismo još ništa razgovarali. Znala je, si naslutila to? Ne, stvarno nisam. Znaš, kad sam saznala, u stvari kad sam pretpostavila da će da se desi, kada smo nastupali pre nekih dva i po meseca u Crvenki, na Potocima, tamo je se Dado pojavio i Vajta je bio tamo, i onda smo tako, Gabika je rešio da napravi saradnju, i to je to. Meni ovako kao novinar se čini dosta spontan, možda je on prema novinarima spontan. Kakav je prema koleginicama? Pa odličan, stvarno. Vrlo normalan, prizeman, pa to su u stvari velike zvezde. Velike zvezde jedino tako mogu da opstanu ako su normalni. E sad, Goco, i tebi pitanje, vidim već su počeli momci da sviraju i samo čekaju ti utrčiš, nećemo te puno zadržavati. Šta ti očekuješ evo u narednom periodu, nekom da ne kažem u 2011. Gabika ima velike planove za 2011. godinu, pretpostavljam da ćemo ići još na neki festival. Ekskluzivno sada moram i da otkrijem da upravo sam razgovarala sa Dadom o nekom duetu, nekoj obradi i kompozicije, koja tako da doći će do saradnje sigurno. Radi se na našem albumu, Prvencu, koji ne znam kada će izaći, ne planiramo ništa konkretno, mislim datumski konkretno, ili da li na proleće ili leto, kada bude, biće, što pre to bolje. Mislim da trebalo bi pre leta da izađe album, to su sada velike pripreme oko toga, to nam je prioritet. Naravno, Gabika ima još neke druge planove vezane za Omladinski festival, to ćemo videti o tom potom. Ali, u svakom slučaju, ja se nadam da ćemo mi taj muzički materijal, koji god spot da prvi izađe, dobiti, eto, od tebe. Može, dobit ćete prvi, ekskluzivno, za tebe, molim. E, najzad dosta da smo sami. Ja sam odabrala svih muzičara tebe, Nenad Došenović zvani Besni, nisi besan danas? Danas nisam. Nisam. Pazi, malo sam popričala s ovim momcima. Kažu, dok je Besni gledao kako mi svi sviramo,
a mi smo se onda pravili važni. E sad se obrnulo nešto u životu, pa besni svira za Dado Topića, mi svi gledamo, je li to tako? Mislim da nije. Nego kako? Pa ne znam da se tu neko pravio važan. A, misliš da nisu? Muzičari su neprevažni? A malo to ima, to je normalno kod svakoga, ali ne toliko izraženo. I znaš što su mi sad rekli, zašto sam ja tebe u stvari uhvatila ovakvu raskoraku? Malo čas smo pričali o salsi kao plesu koji osvaja Srbiju, pa kažu da muzičari obično znaju da pleš, pošto ste ovako sluhisti, znaš i da plešiš? Ja sam operisan od plesa. Taman sam mislila, sad ćemo da odigramo jednu salsu, imamo i tu i muzičku pratnju i sve, znači ništa, salse. Nisam ja taj. Jel znaš nešto da plešiš uopšte? A znam da plešem, ali to je smešno. Ništa, tvoje je da sviraš, je li tako? Apsolutno. E, onda ćemo te pustiti, pošto vidim da su svi već otišli muzičari gore, penju se na binu, neću te puno zadržavati, drugi put ćemo plesati, u stvari plesat ćemo večeras na koncertu, ulaži? Moguće. Hvala ti puno, želim ti sve najbolje. Hvala vama. Evo, bilo je to još jedno izdanje emisije Koktel, ovako muzičko izdanje, nadam se da će ih biti još, sad se ovako i ja polako uhodavam u svet muzike i mnogo mi se sviđa zato što ima malo priče, puno svirke, sve najbolje želim vam ekipa Koktela i naravno muzičari. Ćao!